Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Trenutna temperatura u Pirotu 25 stepeni, koji je izlazio pred početak Hronike, mogao je da primeti da je daleko prijatniji u odnosu na prepodne, čak i na period oko 15 sati, kada je temperatura dnevna bila izuzetno visoka. Malo čas mi kolege pred početak emisije kažu da je period tokom jučerašnjeg dana u vreme Hronike bio negde za 12 stepeni, je bilo toplije nego što je sada. Priliv hladnijeg vazduha u svakom slučaju prija, malo da se prohladimo, doduše nije bilo kiše. U svakom slučaju budite uz nas u narednih 30-ak, možda i više minuta, interesantne teme, pričat ćemo o vodosnabdevanju. Kako kažu nadležni u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija, nema problema sa vodosnabdevanjem i restrikcije u vodosnabdevanju neće biti jer ima dovoljnih rezervi vode. Ali pričat ćemo i o tome, tačnije gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uputio otvoreno pismo nadležnima povodom režima rada hidroelektrane Pirot, usledio je i odgovor iz Elektroprivrede, a mi smo pre nekih sati po vremena prisustvovali performansu pod nazivom Utapanje građanina pokornog, koji je organizovao Aleksandar Panić, aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine. Vidjet ćete i čuti neke detalje upravo sa tog događaja, ali to nije sve, pričamo i o epidemiji. Eto, 12. dan protiče bez novopotvrđenih slučajeva obolevanja, kažu u Zavodu za javno zdravlje. To jeste dobro, ali još jednom ističu da je vakcinacija jedan od ključnih mehanizama da se stane na put epidemiji. Tu je i priča o pirotskom letu. Ove godine će biti pirotskog leta, već za vikend neke interesantne manifestacije i dešavanja. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana. Grad Pirot nema problema u vodosnabdevanju. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uputio otvoreno pismo nadležnima povodom režima rada hidroelektrane Pirot. Pirotsko kulturno leto posle jednogodišnje pauze. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Prvi blok u današnjem izdanju Hronike posvećujemo vodi, vodosnabdevanju, pričat ćemo i o rekama, pričat ćemo i o održavanju kanala i vodotokova na teritoriji Pirota, ali prvo o vodosnabdevanju. Direktor javnog preduzeća vodovode i kanalizacije Zoran Nikolić izjavio je danas da Pirot ima dovoljno vode, da restrikcije u vodosnabdevanju neće biti jer ima dovoljno rezervi vode. Više detalja u narednim minutima. Grad Pirot nema nikakvih problema sa vodosnabdevanjem, za razliku od Beograda, Niša, Novog Sada i još neki gradova u Srbiji, gde se zbog nedostatka vode uvode restrikcije i nepopularne kaznene mere zbog povećane potrošnje. Što se tiče grada Pirota, mogu da vam kažem da imamo dovoljno vode za sve one osnovne namene koje su predviđene u domaćinstvima, ali isto tako ima dovoljno vode i za javne česme, pa i za zalivanje travnjaka. Znači, Pirot, odnosno grad, ima dovoljno vode. Ono što hoću da vam kažem još jedan podatak, izvorište, gradište, koje je rezervno, još uvijek nije upušteno u rad, jer Kavak i Krupac daju dovoljno vode za sve naše potrebe kada je vodosnabdevanje u pitanju. Za razliku od grada Pirota, u pojedinim selima, poput Krupca i Velikog Sela, ima određenih problema. Zbog velike potrošnje za neke namene koje su pre svega vezane za bašte, za plastenike, za poljoprivrednu proizvodnju, neki delovi Krupca, viši delovi Krupca ili imaju slab pritisak ili nemaju dovoljno vode. Slične situacije u Velikom Selu, pa se ovaj apel koji smo uputili našim sugrađanima odnosi pre svega na sela ili pre svega na ova dva sela o kojima govorim. Za očekivati je da u još nekim selima gde je konfiguracija terena takva, za očekivati je da možda imamo takve probleme. Nije prevelik broj kuća
koji imaju taj problem, negde je to 5, negde 10, ali za te ljude to je najveći problem na svetu, pa je upravo zato jedan apel da ljudi koliko toliko, govorimo o selima, vode računa o potrošnji. Govorimo o nekim osnovnim stvarima, ne mora zbog čaše vode česma da bude otvorena ceo dan, beton u dvorištu može da se rasledi za 15 minuta, ne mora satima tamo da teče voda, a time ćemo omogućiti svim našim sugrađanima, odnosno njihovim sugrađanima, da imaju u svakom trenutku dovoljno. U javnom preduzeću vodovod i kanalizacija ne zapostavljaju potrošače u selima. Prošle nedelje u Jalbotini urađena istražna bušotina i na dubini od 50 metara pronađena je voda. U saradnji sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda nastavit će se ispitivanje kako bi eventualno u budućnosti to izvorište bilo eksploatisano. Generalni zaključak je da Pirot ima dovoljno vode, čak i u rezervi, i da restrikcija sigurno neće biti. Građani Pirota moraće samo da povedu računa o potrošnji kako to ne bi predstavljalo udar na kućni budžet. Nastavljamo priču o vodi. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uputio je još jedan dopis koji se odnosi na režim rada hidroelektrane Pirot. Otvoreno pismo upućeno je nadležnim institucijama. U pismu navodi aktivnosti koje su u posljednjih decenija realizovane na uređenju keja i ističe da se ovim šetalištem ponose svi Piroćanci. Vasić piše i da veliki broj građana ovu reku tokom leta koristi za kupanje. Zbog toga se navodi i obraća nadležnima. Neretko se, piše Vasić, dešava da se ogromna količina jezerske vode iz hidroelektrane direktno ispušta u Nišav, uprkos kompenzacionom jezeru koje služi da se voda polako ispušta u reku, ne utičući na povećanje vodostaja reke. Direktno ispuštanje velike količine hladne vode, piše, Nišavu čini nebezbednom i povećava nivo vode i do 2 metra. Podsjeća na sve skorašnje, na dve skorašnje tragedije koje su se dogodile upravo na Nišavi. Apeluje na najodgovorniju energetskom sistemu Srbije da prilagode režim rada hidroelektrane, naročito u letnjim mesecima bez direktnog ispuštanja vode u reku, već najpre u kompenzaciono jezero, što mu je, piše Vasić, i osnovna namena. Pismo u kome se nada da će zajednički rešiti višedecenijsku praksu i time omogućiti ljudima da uživaju bezbednu reci, pozitivno uticati na biljni životinski svet bez ugrožavanja proizvodnje struje, gradonačelnik Pirota uputio je ministarki rudarstva i energetike Zorani Mihajlović, VD direktoru EPS-a Miloradu Grčiću i Draganu Maksimoviću, direktoru proizvodnje električne energije hidroelektrane Đerdap. A posle otvorenog pisma gradonačelnika Pirota, koje je upućeno nadležnima, a vezano za režim rada hidroelektrane Pirot, danas se oglasio i sektor za odnose sa javnošću javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije. Oni su se oglasili saopštenjem za medije u kome se kaže: Hidroelektrana Pirot je akumulaciona elektrana derivacionog tipa. Elektroprivreda Srbije izgradila i hidroelektranu i branu sa akumulacionim jezerom Zavoj radi proizvodnje električne energije. Dodatno je izgrađen kompenzacioni bazen 2 u funkciji kupališta kako bi građani Pirota imali adekvatno kupalište. Zaključno sa 2018. godinom, hidroelektrana Pirot zaključivala je sa gradom Pirotom ugovor o organizovanju kupanja građana na izgrađenom kupalištu. Od 2019. godine pa do danas gradska uprava grada Pirota nije poslala zahtjeve za zaključenje ugovora o organizovanju kupanja na izgrađenom kupalištu. Zaključenim ugovorima do 2018. godine gradska uprava grada Pirota preuzimala je obavezu kompletnog organizovanja rada kupališta, a hidroelektrana Pirot je obezbeđivala vodu za kupalište, navodi se u saopštenju EPS-a. Dalje se navodi da od 2019. godine grad Pirota ne izvršava obaveze održavanja kupališta, koje je sada u lošem stanju i samo zbog toga kupalište namenjeno građanima Pirota ne radi. O svemu ovome obaveštena je gradska uprava Pirot. Također napominjemo da hidroelektrana Pirot ispunjava sve obaveze po pitanju bezbednosti građana i ekologije. Nije tačno da hidroelektrana Pirot ispušta vodu mimo zakona. Inspekcija Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede nadzirala je krajem aprila rad hidroelektrane Pirot i utvrđeno je da hidroelektrana Pirot radi u skladu sa zakonom. Inspekcijski nadzor je utvrdio da hidroelektrana Pirot posjeduje važeću vodnu dozvolu kojom su utvrđeni način, uslovi i obim korišćenja vode iz akumulacije, režim rada brane i akumulacije Zavoj sa pratećim objektima i način ispuštanja vode u reku Nišavu. Hidroelektrana Pirot svoj rad prilagođava vodostajima na reci Nišavi i paušalna je izjava da je vodostaj Nišave sada visok. Ukazujemo da hidroelektrana Pirot organizuje rad u skladu sa vodnom dozvolom i svim propisima, a posebno nije tačno da je hidroelektrana Pirot svojim radom uticala na nedavne nemile događaje na Nišavi, navodi se u saopštenju sektora za odnose sa javnošću javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije.
A kako je i najavljeno pre nekih sati po vremena, tačnije u 17 sati na Nišavi, je organizovan i održan performans pod nazivom Utapanje građanina pokornog. Prema rečima aktiviste pokreta Odbranimo reke Stare planine Aleksandra Panića, ovo je bila prilika da se javnosti saopšti poruka očaja građana koji razmišljaju i razumeju problem prerastanja Nišave u kolektor ledene vode hidroelektrane Pirot. Evo detalja. Ovo ovde nije samo reka. Oko svake reke nastaju ljudska nasilja. Podjednako su reke važne kao i bogomolje, kao i privredni subjekti, kao škole, kao domovi zdravlja, kao nasilje i sami ljudi. Bez reke i bez njenih vrednosti u kojima najpre moramo da živimo mi i da uživamo mi koji živimo oko tih reka, najveća prava imamo mi. Ako na toj reci nastane neki privredni subjekat kao što je hidroelektrana Pirot, ona mora da poštuje pravila koje je neko pametan još 80. godina smislio, a to je da taj rad bude vršni, a ne ekonomski. Da taj rad... Da hidroelektrana radi određeno vreme, a to je 4 sata u toku dana, da puni veliki kompenzacioni bazen, a da se iz tog bazena u narednih 20 sati voda zagrejana i drugačija nego ona koja izlazi direktno iz turbina, odliva polako u Nišavu, štiteći i interese ljudi, ali i interese živog sveta koji ovde živi. Niko se nije pobrinuo, niti procenio kolika je šteta na živi svet nastala ovakvim radom koji danas ne možemo da vidimo, ali kritikujemo. Najveća šteta je ona koja se desila proletos, a to su nestanak dva mlada života. Kompletnu priču i razgovore sa ostalim akterima ovog događaja imaćete prilike da vidite sutra u našim informativnim emisijama. I dalje pričamo o vodi. Mnogo puta do sada smo videli koliko voda ume da bude i pitoma i blaga, ali koliko može da bude nemilosrdna. Vodena bujica, nažalost, u januaru je napravila velike štete upravo ovde i na teritoriji Pirota. Poplave u januaru su zadale mnogo muka i meštanima Rogoza i meštanima Prisjanskog naselja, da sada ne nabrajamo. Ono što je važno, da su u toku radovi na održavanju i čišćenju kanala i vodotokova. To se sve sada radi u ovom letnjem periodu, a moj kolega Denis Ranđelović ovog prepodneva razgovarao je upravo sa Sretanom Savovim, koordinatorom Gradskog štaba za vanredne situacije, koji je zadužen upravo za ova pitanja, da čujemo detalje šta će se biti rađeno u narednih nekoliko meseci. Nastavlja se uređenje kanala i vodotokova na teritoriji Pirota i upravo smo ovde pored reke Bistrice i to s razlogom. Ovde su praktično do juče bile mašine i uređivanje ovaj potez kanala. Više o tome razgovaram sa koordinatorom Gradskog štaba za vanredne situacije Sretenom Savovim. Gospodine Savov, uređivanje ovaj potez, koliko tačno metara kanala je uređivan? Ovde je uređeno oko 500 metara. 500 metara reke Bistrice zajedno sa ulivom Rasničke reke. To je završeno juče. Tokom prethodnih nedelja završena je i deonica kanala Rogoza oko 625 metara. I sada nakon svega toga radimo još na uređenju oštećenog korita kod mosta kod rasadnika na kanalu Rogoz, tako da očekujemo da narednih dana, možda do ponedeljka, već sve bude gotovo i time da završimo ove planirane radove za 2021. godinu. Ovo su neki od kritičnih tačaka što se moglo videti, nažalost, i tokom januarskih poplava. Koliko je značajno uređenje ovog poteza na kome smo sada, s obzirom da je on bukvalno u samom centru grada? Ovo je vitalni deo grada po pitanju zaštite od poplava. Redovnim održavanjem reke Bistrice, Rasničke reke i Rogoza, puno toga se spašava da ne dođe do plavljenja. Nekad se to sprečava da uopšte ne bude ili se smanjuje ta opasnost, odnosno moguća šteta od plavljenja. Što bolje uređene ove reke, to bolja sigurnost, veća sigurnost, manji rizik i uvek možemo da računamo na to da možemo da budemo bezbedniji. Naravno, kad su prevelike padavine, onda dolazi do izlivanja
kanala Rogoz i okolnih potoka i reka, ali i to je daleko bolje kad se redovno održava da bude opasnost manja. E sad, kada kažete redovno održavanje, šta to konkretno podrazumeva? To podrazumeva da moramo svake godine da planiramo sredstva, ove godine je to 4 miliona dinara, na redovnom održavanju kanala, pre svega ovih koje sam rekao i još po neki gde vidimo da je neophodno da se to uradi, ali to je onako periodično nakon nekoliko godina, a ovaj deo moramo da radimo skoro svake godine jer je od posebnog značaja. To je ono redovno održavanje, dakle redovno što se planira za svaku godinu. I koji su to radovi na održavanju? Kada kažete ponovo taj termin redovno održavanje, zapravo to je pre svega čišćenje vodotoka. To je čišćenje vodotokova jer vremenom dolazi do nanosa zemlje, peska, šljunka i tako dalje i to treba iskopati, izvaditi i skloniti sa tog mesta ili pojačati postojeći beden pored samih potoka i reka. Tako da kanal Rogoz je evo rađen, može i tamo da se snimi, da se vidi kakva je situacija. Dakle, na toj deonici koju sam rekao, korito je skroz očišćeno, sve ono što je negde bacano, otpad, bilo je granja, bilo je drugog rastinja i sve to je izvađeno i stavljeno pored samog kanala i time je napravljena još jedna zaštita od mogućih poplava. Videli smo šta sve može, nažalost videli smo šta sve može da uradi vodena bujica i posle januarskih poplava ovde su bili i predstavnici javnog preduzeća Srbija vode, tada ste sa njima razgovarali, da li su ti razgovori nastavljeni i minulih meseci imali nekih novih informacija, novih dogovora, zaključaka? Sa javnim preduzećem Srbija vode smo razgovarali odmah nakon poplava, dolazio je direktor javnog preduzeća Srbija vode i pre otprilike mesec ili mesec i po dana stručna ekipa za projektovanje je došla u Pirot i zajedno sa njima smo obišli neke reke i neke deonice reka koje bi zaista trebalo sanirati jer je tu došlo do velikih oštećenja i povećane opasnosti od plavljenja, naročito pored Nišave. I to u gornjem toku Nišave, to je kod Poljske Ržane, Trnjane, Malog Jovanovca, Krupca i tako dalje. Tu smo obišli nekoliko tih deonica koje su oštećene jer su pojedine privatne parcele, njive, livade već oštećene koje su u privatnoj svojini i tu treba preduzeti neke mere na obezbeđivanju tih reka, odnosno obezbeđivanju privatnih parcela. Koliko su voljni da pomognu iz javnog preduzeća Srbije vode, to će zapravo iziskivati i dodatna sredstva mimo ovih 4 miliona za redovno održavanje? Da, ovo što smo mi planirali, to je onaj deo koji mi svake godine planiramo, ali ovo je nešto što je daleko više i daleko skuplje. To je saniranje posljedica, to je van onog redovnog održavanja, jer tu smo rekli treba urediti i korito Nišave u gornjem toku, treba videti dalje uzvodno Rasničku reku gde smo mi stali pa da još nekih 300-400 metara uzvodno, onda imamo Kosovsku reku, tako da su to sve neki kanali i reke koji oni mogu da održavaju, ali od toga zavisi koliko će oni novca dobiti od Vlade Republike Srbije i kako i na koji način po tom prioritetu, mi smo to napisali koji je prioritet, pa tamo koliko bude para, toliko će biti i reka. Šta je glavni prioritet? Nišava. Nišava je glavna i u onim delovima gde je oštećena, gde ćemo zaštititi ona sela gde je postojala opasnost od poplava. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, nastavlja se uređenje kanala i vodotokova, ovde je bilo radova na Bistrici, pardon, radovi se nastavljaju i na kanalu Rogoza, nastavlja se i trebalo bi da se nastavi saradnja sa javnim preduzećem Srbija vode, sve to znaće se uskoro, ali planovi i prioriteti su predstavljeni predstavnicima ovog preduzeća. Hroniku nastavljamo vestima iz Zavoda za javno zdravlje. Punih 12 dana u Pirotu, ne samo u Pirotu, već i u Pirotskom okrugu, nema laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa, što i jesu dobre vesti. Posljednji pozitivan slučaj zabeležen je 19. juna. Zavod je danas na analizu poslao 10 uzoraka briseva na PCR testiranje. Inače, i u Zavodu se rade testiranje. 13 antigenskih testova je danas
danas obrađeno i svi su negativni. U opštoj bolnici Pirot trenutno su hospitalizovane dve osobe sa sumnjom na COVID. U COVID ambulanti Doma zdravlja poslednjih dana pada broj pregleda. Tokom poslednjeg junskog dana obavljeno je 49, 13 prvih i 36 kontrolnih. Što se tiče vakcinacije, od početka masovne imunizacije, zaključno sa 30. junom, u okrugu je vakcinisano 33.039 građana, od kojih je 31.925 primilo obe doze vakcine. Epidemiološka situacija je povoljna, kažu u zavodu, i napominju da je u julu i avgustu potrebno da obuhvat vakcinacije dostigne 70%, kako bi se izbjegao još jedan talas u oktobru i novembru. Upravo smo o ovoj temi juče razgovarali sa doktorkom Radmilom Zec, epidemiologom zavoda. A kako danas prenosi RTS, Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je u Srbiji otkrivena delta varijanta virusa korona kod naša dva državljanina koji su se nedavno vratili iz inostranstva. Reč je o mlađim ljudima koji su stabilnog opšteg stanja, nisu vakcinisani od COVID-19. Ministarstvo je saopštilo da je sekvenciranje urađeno u specijalističkom veterinarskom institutu u Kraljevu, prenosi RTS. Danas u 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja objavljeni su novi podaci vezani za broj testiranih i broj novopotvrđenih slučajeva. Ono što je dobro, da u posljednjem 24-časovnom ciklusu nema preminulih od COVID infekcije. Testirano je 8025 ljudi, kod 81 osobe potvrđeno je prisustvo COVID-19. Na bolničkom lečenju u bolnicama u Srbiji koje su u COVID sistemu leči se 291 pacijent, a 13 osoba je na respiratorima. U narednim minutima govorimo o obrazovanju, tačnije o učeničkim zadrugama koje su, da kažemo, daju mogućnost za razvoj kreativnosti i preduzetničkog duha. Naime, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja ove godine dodelilo je oko 6 miliona dinara za projekte učeničkih zadruga osnovnih škola. Jedina škola iz okruga koja je ove godine dobila sredstva ministarstva je osnovna škola sa domom učenika Dobrinka Bogdanović iz Strelca na domak Babuša. Škola u selu Strelac ima 20 đaka. Svi su i članovi učeničke zadruge. Na jednoj od četiri sekcije zadruge izrađuju različite predmete. To su proizvodi od gipsa, predmeti od cementa, ukrasne svećice, predmeti od tekstila i gipsane figurice. Te gipsane figurice će biti pakovane i dalje plasirane u prodaju. U izradi pomažu i zaposleni u školi, roditelji, rođaci učenika i drugi. Da te rukotvorine upakuju u posebne grafički dizajnirane kutije i prodaju ih, dobili su pomoć od Ministarstva prosvete od oko 140.000 dinara. Već su pronašli i partnera za izradu kutija, grafički studio Spasić iz Pirota. U njima će moći da stanu tri figurice od gipsa, pet tempere sa osnovnim bojama i četkica. Projekat se zove Pakujemo, prodajemo. Ovaj novac koji smo dobili od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za unapređenje rada zadruge će nam značiti mnogo, jer ćemo time moći da naše proizvode, proizvode naše zadruge, plasiramo na tržištu. Sredstva od prodaje proizvoda koristit će za nabavku ambalaže, poboljšanje uslova rada, druge van nastavne aktivnosti, dodaje direktorka škole. Nastojanje Ministarstva prosvete je da zadruge postanu važan segment obrazovno-vaspitnog rada, kaže ministar Branko Ružić. Mislim da je učeničko zadrugarstvo jedan izuzetno dragocen vid razvijanja preduzetničkog duha kod dece, njihove inovativnosti, kreativnosti. Škola u Strelcu jedna je od 28 u Srbiji koje su nedavno dobile podršku ministarstva za projekte svojih učeničkih zadruga. Za to je izdvojeno 5 miliona i 800.000 dinara. Na jesen novi podstrek zadrugama đaka. U septembra meseca želimo da zaista afirmišemo jednu ovakvu inicijativu i da raspišemo još jedan konkurs u nivou 4 miliona dinara. Do 2018. imali smo 55 učeničkih zadruga, sada ih imamo 112. Uveren sam da ćemo ispuniti taj plan da do 2020.
2023. imamo nekih 250. Za ovaj segment u koji su uključene i srednje škole je, navodi Ružić, prethodne i ove godine izdvojeno oko 30 miliona dinara. Dodaje, pokazatelj svrsishodnosti ovog programa je i svojevrsni sajam na kome je prikazano sve što je urađeno kroz podršku ministarstva idejama učeničkih zadruga. Naredne minute posvećujemo kulturi i kulturnim dešavanjima. Ono što je definitivno je da ovog leta imamo manifestaciju Pirotsko kulturno leto. Posle jednogodišnje pauze zbog epidemije ponovo su ustanove kulture sele i organizovale sve ono što će, tačnije stavile na papir sve ono što će biti realizovano tokom ovog leta. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da, imajući u vidu okolnosti, za ovo leto su pripremili bogat i raznovrstan program, naravno sve u skladu sa aktuelnom situacijom, i dalje su neke mere na snazi i moraju da se poštuju. Zbog epidemije koronavirusa čitave prošle godine Dom kulture Pirot je radio smanjenim kapacitetom. Zahvaljujući mnogo povoljnijoj epidemiološkoj situaciji, posle jednogodišnje pauze opet organizuju Pirotsko kulturno leto. Otvoreno je manifestacijom amateri svome gradu na centralnom gradskom trgu. I po odzivu publike, bilo je jasno da su se Piroćanci uželeli kulturno-umetničkih programa. Dom kulture je za ovo leto pripremio bogat i raznovrstan program. 3.7. imamo koncert kora U nebo visoko, koji će se od 19 sati održati na Kaleu, onda 16.7. takođe na Kaleu, koncert klasične muzike, Gradovi tvrđave, to je u saradnji sa jednom beogradskom organizacijom, zatim 23. 24. i 25. jul su, ajde kažem, rezervisani za koncerte koji će se održati takođe na Kaleu, 23.7. je koncert grupe Ničim izazvan i Negativ, kažemo, od 21 sat, 24. je koncert grupe Artan Lili, a 25.7. imamo koncert Nikole Rokvića. Do kraja meseca na trgu će gostovati i Haos animatori, 28. jula biti održana dečija predstava Sutradan kabare za decu. Početkom avgusta gostovaće mađioničar Igor Trifunov, a 4. i 5. avgusta najmlađi će opet moći da uživaju dečijim predstavama. Od 6. do 14. avgusta biće organizovan tradicionalni mini letnji sajam knjiga, a centralni događaj opet će biti Međunarodni folklorni festival. 16. izdanje biće u nešto smanjenom obimu zbog aktuelne situacije, ali će opet imati i internacionalni karakter. Ove godine će 16. Međunarodni folklorni festival biti 7. i 8. avgusta, održat će se ovdje na trgu ispred Doma kulture. Trenutni učesnici, ono što bi trebalo da bude kad je folklorni festival u pitanju, su ljudi iz, odnosno folklorni ansambal iz Montane, Bugarska, iz Makedonije Kitka, iz Istibanje, oni jedni i drugi su dolazili ranijih godina, naš ansambal iz Leposevića, takođe ansambal iz Vladičinog Hana, Bojanovca, Zaječara, Knjaževca i Kladova. Vidit ćemo kako ćemo da ih rasporedimo, da kažemo dva dana će biti, znači ova tri ansambla iz Bugarske, Makedonije i naš ansambla iz Leposevića će biti obe večeri, a ovi drugi ansambli će biti po jedno večer, pa vidit ćemo kako ćemo da ih rasporedimo. Sredinom avgusta planirane su i projekcije u bioskopu Doma kulture. Kako je istakao direktor Miško Ćirić, Dom kulture priprema još neka iznenađenja, a svi ovi programi bit će održani na tvrđavi i centralnom gradskom trgu, i svi su besplatni. Da, Pirotsko leto je tek počelo i tek nam predstoje neka zanimljiva dešavanja. Naravno, ovom prilikom nije rečeno sve, a mi ćemo vas obaveštavati iz dana u dan šta je ono što vas očekuje od kulturnih zbivanja tokom ove manifestacije. Drama Jovana Mijakovića poznate pozorišnoj publici, sada su i među koricama knjige u izdanju Narodne biblioteke Pirot. Objavljene su drame U noći punog meseca i Kome dadom oko viljku. Novo izdanje Pirotske biblioteke su i Smešne priče, više puta nagrađivano humoriste Jordana Andonovića Stavrije. U ovoj knjizi je 50 humoreski na dijalektu sa rečnikom manje poznatih reči i izraza. Recenzenti su profesor književnosti Miloš Sokolović i diplomirani pravnik, novinar i publicista Tomislav G. Panajotović. Ovo je 6. Andonovićeva knjiga.
Sutra još jedan lep kulturni događaj, najavljivali smo ga minulih dana, tačnije moderni tradicionalista, naziv nove postavke, nove izložbe u galeriji Čedomir Krstić, predstavljanje slika Aleksandra Cenića. Otvaranje je u 20 sati, posle ove izložbe Pirotska galerija dobije još jedan sedmi po redu legat, a ova postavka će biti dostupna javnosti u narednih 15 dana. I ovog leta Fortunin krug i letnja škola baleta. Baletski studio Fortuna organizuje od 5. jula do 20. avgusta dve letnje škole, ponedeljkom i sredom od 18 do 20.30. Biće časovi letnje škole baleta pod nazivom Hajde da igramo. Projekat je namenjen deci predškolskog i mlađeg školskog uzrasta. Utorkom i četvrtkom od 19.30 biće realizovan projekat Krug namenjen omladini Pirota. Svi časovi su besplatni, održavat će se u prostorijama Fortune u domu vojske. Realizaciju projekta podržao je finansijski grad Pirot, a svi zainteresovani mogu dodatne informacije dobiti pozivom broja telefona 064 17 31 697. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Nadam se da smo vas i danas na pravi način informisali o svim aktuelnostima. Neke teme smo tek načeli, obrađivaćemo ih detaljnije sutra. U svakom slučaju, ostanite uz televiziju Pirot. Prijetno.